Dobar dan, evo danas ćemo da posmatramo, odnosno da uradimo vežbu posmatranje buđi ispod mikroskopa ili pod mikroskopom. Ono što nam je za današnju vežbu potrebno je svakako voda, pipeta, naravno bez mikroskopa ne bi mogli, predmetno staklo, pokrovno staklo, skalper ili može pinceta i hleba koji smo ostavili da se ubuđa nekoliko dana u zatvorenoj kesi. Postupak je sledeći, znači uzimamo buđ, stavljamo na predmetno staklo, malo to lepo namestimo i rastresemo da se bolje vidi pod mikroskopom. Stavimo kap vode preko buđi. Znači, vidjet ćemo posle delove koji su potrebni. Stavimo pokrovno staklo. Kada smo to uradili, nađemo vidno polje ispod mikroskopa i na stočić mikroskopa postavimo predmetno stakalce sa buđim koja se posmatra pod mikroskopom. Evo kada smo našli vidno polje i stavili buđ pod mikroskopom, ovako treba da se uoči buđ pod mikroskopom.